Često fantaziramo da biti u sadašnjem trenutku znači biti lišen odgovornosti i neke teške realnosti. A veći su izgledi da naša sposobnost da prihvatimo realnost, ma kakva ona bila, osnažuje i naš kapacitet da budemo u sadašnjem trenutku. Rekao bih da nas ovoj lekciji uči prva Saturnova pušijana kšatra. Iako je u pitanju deo raka, iznenađujući dovoljno kšatra nije toliko često viđena u psihoterapiji, zapravo ja je nisam ni pronašao među nekim značajnim rodonačelnicima ili sledbenicima, koliko u istoriji psihijatrije. Saturn je planeta institucija, vlada vremenom i vlada realnošću, a mislim da su neke unutarnje realnosti ono što donosimo na psihoterapiju i neko davanje vremena bez roka i očekivanja da se stvari raspletu, možda jeste cilj nekog dobrog i valjanog psihoterapijskog saveza. Zato, planeta koja vlada strahovima, fobijama, anksioznostima, vremenom, sezonama, sezonskim fenomenima, kao što su i sezonski poremeći, jeste mnogo češće viđena u domenu psihijatrije. U njenoj ranoj istoriji javljaju se autori kao što je recimo Bleuler, koji je zaslužan možda i prvi relevantan direktor institucije koja, kako se to tada nazivalo, se tiče mentalne ustanove. Iako se smatra hladnom planetom, Saturn zapravo ima mnogo zrakova koja želi da donese u naš život. I šakti, odnosno moć pušene kšatrije, da nas spiritualizuje. U ovom kontekstu njene moć je da nas nauči kako da dobijemo energiju iz resursa koje to ne možemo sami da obezbedimo. Recimo, Bleuler je zaslužen za to što je uopšte istorija zapamtila prvu instituciju, možda ne kalendarski prvu, ali je u nekoj, kako da kažem, istu Hall of Fame-u, zaista zaslužen za neko okupljanje ljudi i prostor za bavljanje sobom i za vraćanje u sistem, odnosno Saturn. Psihijatrija nekako najprije jeste i društvene institucije, kao što je Saturn kolektivna planeta. Ali njegov taj coldness u ovom slučaju zaista bi morao da se stavi na stranu. Jer je osnovna funkcija Saturna nešto što astrologkinja Jewel Mabry naziva the gentle protector. Institucije u svojoj biti bi trebalo da budu neki naši krovovi i privremena skloništa od realnosti. I zato jeste neobično da upravo Saturn vlada, to je pušio na kšatru, konkretno imaju kako osnivači psihijatrije, tako i izumitelji antidepresiva i ljudi koji kao da nam daju te neki bonus i skrovište od vremena koje predstavlja neki naš inkubator za to da mi možemo kasnije da se efikasno uključimo u sistem. I recimo Šmigel i Molo su bili jedna od dvojica od trojice izumitelja prozaka i prosto radili su na pronalaženju najpopularnijih anksiolitika i antidepresiva. Ovo je jako zanimljivo, isključite sve svoje neke predrasude o psihijatriji, gde nema, ne bi bilo prilike za vreme koje nam je potrebno da se sklonimo od realnosti, koju vlada, nazovi tako surova planeta, koja zapravo uopšte nije surova, ima funkciju samo da nas zaštiti, kako ne bismo kasnije propadali. Sve ono što psihijatri u nekim negativnim značenjima je mogla da donese, stoji, prosto institucije mogu biti zloupotrebljene na milion načina, ali osnovna funkcija Saturna je da nas štiti od propasti. I zato ne čudi da su čak i Molo imao rada mesec, obojice imaju Saturnove na kšatre, ali moć, odnosno šakti puše na kšatre, je spiritualizacija materije. A šta je antidepresiv nego nešto što popijemo da bismo mogli da se osjećamo drugačije i nekako bolje povežemo sa sobom. A opet isključite predrasude ukoliko postoje. Recimo, od značajnih autora kroz istoriju pada mi na pameti psihijatar Dosuskov, koji se mnogo bavio fobijama. Saturn vlada fobijama.
Ruhini, Freudovanog šatra, jeste rađanje straha, anksioznosti. I ovde u ovom ključu fobiju ne bi smatrao kao neki proizvod anksioznih, nečeg što je anksiozni fenomen. Već, anksioznost i panični napad, to je nešto kada, kako to da objasnim, uvek je plod sa dejstva naše imaginacije tela, dok fobija predstavlja alijenaciju. A Saturn vlada uključivanjem ljudi u kolektiv. I ja sam primetio da brojni autori koji se bave fobijom na taj način, odnosno strahom od određenih ambijenata, on se konkretno bavio skotofobijom i strahovima da uopšte, ne od javnog nastupa, nego da budemo izloženi svetu. Saturn nekako je mnogo značajan, to nisam uvrstio ovaj serijal, ali u homelessnessu. I često ćete vidjeti Saturn ljude koji pomažu ljudima koji nemaju dom. Sve što je fenomen resocijalizacije, vraćanja u sistem i oporavka nekako skeleta, da izdržimo realnost, da se vratimo u neku društvenu, kolektivnu realnost, često će biti Saturn ljudi. Nazovimo to tako. Ono što je neobično, što je pušija nakšatra, gde se sjedinjava porcija Meseca i Saturna. Mesec je manična planeta, Saturn je depresivan. I zaista mnogi fenomeni, mnogi ličnosti koje nikako ne povezujete to da je ovo neka predispozicija za manično-depresivni poremećaj, ali pušija ima obe strane. Tu jednu veliku želju da savlada emocije i živi kroz emociju, ali i da je zauzda. U nekom privatnom iskustvu rekao bih da pušija ljudi kad je nekom loše i smatraju da možda potrebno uključiti lekove, pozvati se na neku urođenost ili nativizam, a mnogi od ovih autora su i smatrali da je nešto u sistemu, odnosno Saturnu, pogrešno i da to na nekom neuralno-biološkom nivou je potrebno ispraviti. Još jedan apel za to da nekako prvo pokušam da proglasim i pušiju nakšatrom koja je važna za ličnu slobodu. Jeste i Karl Jaspers, koji je jako važno ime kako u psihijatriji, tako i u antipsihijatriji, koji je svojim vrlo neekscentričnim delovanjem pokušao da promoviše ideju, on je imao pušija podznak, dakle ne Mesec, ali mu je deo misije bio pušijanski, a to je da oslobodi ljude od ideje da njihov, sad komplikujemo negacijama, njegova ideja je bila da čovjek mora upoznati sobstvenu slobodu i da je sloboda nešto što se osvaja, a ne dobija tek tako. I neko odgovaranje na sobstvene odgovornosti, odnosno response to our abilities, jeste ono čemu nas zapravo čitava Jaspersova teorija i uči. Kako da svoje sposobnosti stavimo u društvo. I zato bih rekao da psihijatrija je jako važna institucija jer nas povezuje, pa pre svega na neki način sa društvenim ja. Vratite se unazad u video utara Vadrapadi i vidjet ćete da sam tu malo pominjao i uticaj na antipsihijatriju, gde Saturn u nekom svom naj, ne bih rekao, rafiniranijem obliku, da ne pomislite da je prva Saturnova neka bez veze, a poslednja nije, nego se na neki način sam od sebe oslobađa i vrlo uvršćuje neke ljudske strahove od neke društvene osude u razmatranje našeg društvenog bića. Dok nam pušija obezbeđuje da imamo resurs. Saturn jeste planeta restrikcije, ali upravo nešto u psihijatriji što bi bilo zatvaranje, izolovanje, nije u funkciji otuđivanja, već u funkciji toga da se određeno stanje bolje istrpi u sistemu nego van sebe. I zato je zanimljivo da je pušija zaista česta kod manične depresije, zato što se javlja jako velika želja za time da se sopstvene emocije, između ostalog rekao bih, i drže pod kontrolom. Takođe, postoje mnogi psiholozi koji su okrenuti ka nekim antropološko-socijalnim fenomenima, recimo Dewey, koji je bio veoma naglašen autor u okviru edukativnih reformi. Dakle, ljudi koji su imali veoma veliku vezu sa sistemom i bili deo sistema, jesu ljudi koji su nekako uticali na saturnizovanje,
odnosno institucionalizaciju naše svesti, ali ne u nekom negativnom obliku, već prosto učili su sve nas. Ideja psihijatrije, kad bi ovo preveo, kako bi to preveo na jezik astrologije, jeste da nas nauči da se spiritualizujemo. Odnosno da nam da bazu za to da mi sami možemo razvijeti svoju psihološku i duhovnu energiju. To je ideja psihijatrije. Dobar dan, imam te probleme, žela bih bolje da živim. Hajde da prvo sredimo skelet problema, da se onda bavimo nutrinom. Zato nekako mislim da je čak doslovno i David Bowie, koji je Pushya Native, jako važna osoba za spiritualizaciju naše energije. Pushya je jako često u fenomenu superheroja i zaista svako ko se lati rada na sebi i teških stanja je nešto je superheroj, pa je to romantično. Nego je, zašto superheroj? Pushya se bori sa demonima. I onda ideja da nekako, mislim da je to legat David Bowie, što on nas je naučio kako da mi dođemo do svoje kreativnosti upravo kroz vođenje na nešto jedno, što je, i on je bio himera, u smislu, nije bio samo jedno, ali da bismo došli do autentičnosti, mi moramo vrlo, ovako, da bi nastala realnost, stvari moraju da budu vrlo konkretne. Sav spiritualizam na stranu, ukoliko to ne može da se pipne. A ono što je David Bowie donio jeste da mi možemo doslovno da opipamo sve te persone i himere koje on bio. Opet bi vratio na činjenicu koliko je Saturn inkluzivna planeta. Saturn jeste restriktivan i postoje ludi, ja bih rekao da je svako ko je ekstremno radikalno restriktivan i jeste malo šašav. A Saturn zbilja u tom smislu nije tako. Već nas pokuša da nam pomogne da se svedemo na proste činioce kako bismo našli mesto u sebi koje nam omogućava kasnije ekspanziju. Nadam se da sam dovoljno objasnio zašto mislim da je Bowie isto što i nekakva dobra mentalna ustanova. Gde se zapravo ukupljaju razlike. I gde one dobijaju prostor i bezbednost da budu to što jesu. Time sam želao da naglasim nekako zapravo vrlo vitalističku i inkluzivnu ulogu Saturna. To je uglavnom to. Zato što nekako mogu bih samo da produbim značenje svega ovoga i činjenicu da je Pushya nakšatra koja označava cvetanje i simbol je cvet. I ljudi koji su Saturn natives, odnosno Pushya, nekad imaju problem da sami sebe procvetaju zato što su u funkciji drugih. Otuda institucija. Institucija je ništa drugo nego vreme koje ima svoj prostor. I biti u vremenu, ne samo u vremenjenu obračenu, nego živeti trenutak mora označavati i nekakvu povezanost sa time šta je naše lično vreme u odnosu na kolektivno. Zato mislim da je takođe interesantno pomenuti da Saturn jeste vladar sezona i svi sezonski poremećaji jesu bili predmet rane psihijatrije. O tome kako osoba da se adaptira i da da sebi na neki način planeta vremena koja želi da sve bude on time, zapravo nam ovde nudi taj neki pit stop gde možemo da se adaptiramo. Problemi adaptacije u mom nekom diskursu verujem da bi bili stvar Saturna. I on jeste planeta naše i odgovornosti i karme na određeni način, odnosno dužnosti. I zato bi ovde želao da proradim u smislu zašto fobija na stranu anksioznost zbog otuđenja, osjećaja da nismo tu i da zapravo i neke duboke alijenacije. Sam David Bowie bio nekako alien, verovatno drugim ljudima. Ali Saturn nas uči da mi možemo da pripadamo i da imamo to, u utrobe Drapadi bi to nazvao ostrvcem, nekako utrobe Drapada, reper koji je smislio svoj, ono, reper Saturn, koji je smislio svoj prostor delovanja, tako Pushya predstavlja naš privatni, intimni prostor za cvetanje. Kao neku, pa nazvao bih, neko polazište psihije, koje najvažnije treba da ima
zdrave temelje. Opet primetit ćete, izumitelji antidepresiva radili su u grupi. Oni su nekako, ne samo, naravno da je u hemiji to nužno pisati zajednički radovi i istraživati, ali Saturn jeste planeta kolektiva. I zato mislim da u vreme u kome je filozofija življenja u trenutku, često i filozofija disocijacije od vremena, važno okupljati se. I važno nekako, obrađivao sam gde su grupne terapije česte za sada i u Baroni, bit će ih mnogo i u nekim drugim nakšatrama, ali u smislu, ovde više u tom fenomenu da mi imamo mesto koje jeste naš dom i koje nam obezbeđuje ova realnost. A mislim da to upravo postižemo povezivanjem sa onom duhovnom realnošću koju možemo da vratimo nazad u svoje telo. Saturn nas mnogo uči osjećaju doma i puši je veliki provider za druge, rekao bih da je to njena jako važna osobina. I zanimljivo je da ona fiksna zvezda u puši, zvezda koja nikada na nebu ne nestaje. I mene to u kontekstu psihijatrije podsjeća na činjenicu da je neko tu uvek za nas. Mesec je manični i lud i nije uvek tu. I nekako sunce dođe i ode i ima svoja posla. Saturn je uvek tu. Znači jedina planeta koja je uvek tu je, ja bih stvarno rekao da je Saturn. Bez neke snishodljive, lažnog hamblovanja i skromnosti. Hamblovanje, skromnost su svojstva Saturna. A on nas uči da prosto sebe ispraznimo od lažnog selfa, od lažnog selfa u nekom dinamskom smislu, nego u tome da sebe možemo mnogo lakše da uzemljimo, povežemo sa realnošću. I mislim da tome dugujemo, zahvalamo Saturnu. I kada neko kaže da Saturn ne vlada ničim lepim, ja samo kažem vreme. Neko vreme je varijabla koja opseda mnoge, a mislim da je kriza stanje u kome se zapravo najviše plašimo i vremena. I ne čudi da su Saturnove nakšatre u vodenim znakovima i one na neki način centralizuju našu emocionalnu energiju i daju joj okvire i strukturu sa kojim kasnije možemo da radimo šta hoćemo ukoliko su dobro, da kažem, formirane i formatirane. I pošto je vladar u vodenim znakovima, daj nam priliku da ta voda ima dobar holding. I mislim da bih time zaokružio ovu priču. Nažalost, nisam uspeo da pronađem mnogo autora, mislim nije da ih je malo, napravio sam ih 5-6. Voleo bih da samo znate da to nikako ne znači da ako ste zainteresovani za bilo koji drugi pravac, da time se bavite, da je to neka manjkavost, ali eto, možda vas ovo inspiriše na to kako da prosto donesete drugima bezbednost kao što to pušija čini. I na današnji dan možda mogu da dodam i neku svoju observaciju na snove, da zaista često u fenomenu snevanja dugo sam se pitao zašto ljudi na pušija mesec sanjaju ratove. A to je, ja bih rekao, zbog činjenice da se ovde prvi put u zodijaku od znaka ovne javlja taj ozbiljan rat sa demonima. I zadatak Saturna kao neke tu institucije, svih ovih autora, Jaspersa i Bloilera, koji su ono osnivači institucije, jeste da mi ne moramo da budu ispod kreveta, nego da može institucija da nam kaže bezbed. Jako često i kod veoma učenih i terapeutizovanih ljudi, nekada potpis psihijatar dobro si dovoljan da budu dobro. Samim tim pokušajmo da u danu ovako jednog emocionalnog autoriteta kao što je pušija, pokušamo da razumemo svoje demone i nađemo bezbedno mesto u sebi gde ćemo ih razumeti i prihvatiti i samim tim pristati da budemo deo vremena u kome smo. Jer ako iz vremena izlazimo, i činimo to bežeći, samo ćemo se nekako opeći u realnost. A ako prihvatimo da vrijeme doživimo uskromnjavanjem ne samo svojih potreba, nego dolaženjem do prave naše odgovornosti
do onoga što možemo da uradimo za sebe. Nekada to je stvarno samo malo. Ali ako, ukoliko mi respond to our abilities, šanse da budemo ostavljeni su minimalne. Pokušao nekako da ovo zaokružim. Kao što je pušin simbol cvet, ona mora da ima baštu koja će biti zaštićena od otrova. Isto tako pokušavamo da budemo sami svoji protektori i verujem da ćemo se mnogo bolje i efikasnije povezivati i sa našim i sa spoljnim realnostima. Vidimo se uskoro.